Automobili. Motori su brujali na trkalištu. Ko će osvojiti piston kup? 3 automobila jurila su ka cilju. Broj 43, Kralj, legenda. Broj 86, Chick Hicks, večiti drugoplasirani. Broj 95, Munja McQueen Novajlija. Ali samo jedan od njih mogao je da bude šampion. U poslednjem krugu Munja je bio u vođstvu. Međutim, pukla mu je jedna guma, a zatim i druga. Kralj i Chick Hicks su se pregrupisali. Prestigli su Munju tačno na cilju, ali... Sačekajte, hajde da premotamo snimak. Munja je isplazio jezik i tako obezbedio nerešen rezultat. Ponovljena trka biće održana u Los Angelesu. Crveni šleper Mac postaraće se da Munja stigne na vreme. Vozit ćemo cele noći dok ne stignemo do Kalifornije. Munja je jedva čekao okršaj u Kaliforniji, ali Mac je zaspao i sudario se, usput izgubivši trkački automobil. Jadni Munja nije znao gde se nalazi i uplašeno je počeo da luta nepoznatim drumovima. Iznenada je začuo sirenu praćenu glasnim praskom. Munja je ubrzao, izgubio kontrolu i ikrivudajući završio na telefonskom stubu. Potpuna propast. Još gore, sirena je pripadala šerifu, policijskom automobilu. Munja je bio uhapšen. Munja se probudio u Radiator Springsu, gradiću koji se nalazi u pustinji, kilometrima daleko od bilo kakve civilizacije. Tamo ga je očekivalo suđenje. Sudija, Doc Hudson, izgledao je veoma ozbiljno. Smiješio mu se jedino Mejter, ljubazni kamiončić vučne službe, koji je ponudio da mu bude branilac. Sudija je želeo da ga odmah otera iz grada, ali je Sally, automobil krupnih plavih očiju, predložila kaznu korisnu za grad. Trebalo je da Munja popravi štetu načinjenu na drumu. Munja je bio u panici. Do sad je već morao da bude u Kaliforniji i priprema se za trku. Pušćući i uzdišući prionuo je na posao i za čas je završio. Ali asfalt je izgledao užasno. Čujte, Dok je rekao da mogu da idem kada završim, takav je bio dogovor. Dogovor je bio da popraviš drum, ne da ga pogoršaš. Sastruži pa iznova, odgovorio je Dok, mrko ga pogledavši. Zadatak je bio užasan. Munja se podsmehnuo. On je bio trkački auto, a ne bager za asfaltiranje. O, zaista. Dok ga je izazvao na trku. Ako Munja bude pobedio, moći će da ode. Međutim, ako bude izgubio, morat će da ostane i popravi drum kako valja. Munja je bio presrećan. Sigurno će pobediti. Priprema, pozor, kreni! Munja je odjurio daleko ispred Doka, pre nego što je ovaj uopšte i upalio motor. Međutim, Munja je u krivini izgubio kontrolu, skrenuo s puta i završio među kaktusima. Voziš kao što asfaltiraš. Loše. Dok je ismevao Munju, dok ga je Mejter izvlačio iz jaruge u kojoj je završio. Dogovor se morao ispoštovati. Munja će ponovo asfaltirati drum. Munja nije mogao da se pomiri sa neuspehom. Pokušavao je iznova i iznova, ali nije uspevao da izvede to skretanje. Na zemljanom putu moraš da pritisneš gas, pustiš u krivini i onda nagaziš do kraja, predložio je Dok. Kako je on znao toliko o tome? Munja je to ubrzo otkrio kada je krišom ušao u njegovu kancelariju. Bila je puna trofeja. Dok ih je davno osvojio, uključujući i čuveni piston kup. Kada ga je stari šampion zatekao, bio je ljut. Zašto je njuškao naokolo? Više ga nisu zanimale te uspomene. Posle nesreće, ekipa ga je zamenila mlađim šampionom. Za njega je piston kup bio samo puko sećanje. Munja je saznao još nešto. Sally mu je objasnila da je Radiator Springs nekada bilo bogato prometno mesto, puno saobraćaja, ali nažalost bio je izgrađen brži put i od tada više niko nije prolazio kroz njega. Nije bilo turista, nije bilo trgovine. Munja je završio radove na putu, ali pre nego što je otišao, odlučio je da se nekako oduži građanima. Za početak, gume su mu promenili viljuškar Gvido, ljubitelj reli trka, i njegov ortak Luigi, vlasnik prodavnice guma.
Luigi je bio uzbuđen. Odavno nije prodao nove gume. Munji je bilo potrebno još štošta. Natočio je gorivo, kupio je nove nalepnice i prefarbao karoseriju. Na kraju je izgledao fantastično. Lepo ćeš se uklopiti u Kaliforniji, rekla mu je Sally s osmehom. Sada je radijator Springs izgledao potpuno novo. Drum je bio asfaltiran, svetla su bila upaljena. McQueen je svima podigao moral i postao veoma naklonjen svojim novim prijateljima. Munja je bio srećan u radijator Springsu, ali uskoro je gomila fotografa neočekivano pristigla u grad. Znači, tu se skrivao. Okružili su ga, proganjali i postavljali mu hiljade pitanja o piston kupu. Munja je morao da ode u Kaliforniju i imao je vremena tek toliko da se oprosti od Sally i svojih prijatelja koji su izgledali veoma tužno. Svima će im mnogo nedostajati. Kako li su novinari uspeli da ga pronađu? Dok ih je pozvao. Oduvek je verovao da radijator Springs nije prigodno mesto za razmetljivi trkački automobil poput Munje. Međutim, Doc više nije bio tako uveren. Možda je prebrzo izveo zaključke o tom mladom trkačkom automobilu, ali bilo je prekasno da se predomisli. Na Los Angeleskom međunarodnom autoputu karte za trku prodavale su se kao alva. Kralj, Chick Hicks i Munja nadmetali su se jedan protiv drugog u trci od 200 krugova. Ali nešto tu nije bilo kako treba. Munja nije mogao da se koncentriše. Razmišljao je o Sally i prijateljima koje je napustio i dozvolio je da ga preteknu. Zaista mu je nedostajao radijator Springs. Nije valjda želeo da odustane? Naravno da nije. Dole, pored staze, Munja je ugledao poznata lica. Bili su to oni. Njegovi prijatelji iz radijator Springsa došli su da ga bodre. Doc je također bio tamo i svi su ga prepoznali kao legendarnog Hudsona Horneta. Uz njihovu podršku tok trke se izmenio i Munja je veličanstveno sustigao protivnike. Na nekoliko metara od cilja bio je u vođstvu. Chick Hicks je bio na začelju, ali nije želeo da izgubi. Neću opet da prođem kroz cilj posle tebe, stari, rekao je izjurujući kralja s puta. Munja je sve to video i iznenada je pritisnuo kočnicu. Publika nije mogla da veruje. Munja nije prošao kroz cilj. Zapravo, vratio se ka kralju. Šta to radiš, mali? Upitao je Doc začuđeno. Upravo si se odrekao piston kupa. Ali Munja nije mario. Stari šampion morao je da završi trku. Pogurao ga je do cilja, a publika je bila oduševljena. Chick Hicks je možda bio prvi, ali Munja je pobedio u trci dobrote. Doc, Sally i njegovi prijatelji bili su veoma ponosni na njega. Kada se bude vratio u radijator Springs, bit će dočekan raširenih ruku.